Ovaj Savski trg uređuju pred izbore, to im je zadnje što će da ga renoviraju i to. I on će da kao da bude kao da smo mi negde u nekoj stranoj zemlji, razumeš? Imamo najviše kapitala, kaže, uspeli smo. Kaže, da nije koronavirus došao, mi bi u ovoj godini imali bi još veći rast. Kaže, a do 2025. bit će penzije 400 evra, a plate 900 evra. Do 2025. A misli da će ovi ostati do 2025. Pa to je igrarija, bre. I prodali komercijalnu banku, to nije njihova prčija, brate. To su ljudi ulagali, ti koji su radili, oni su ulagali. I kaže sad kao, sad je momena da se proda komercijalna banka. Evo blok 70. Jebo vas blok 70! Brale. Koji će mi blok 70? Šta će mi? Znači, bitno da su komercijalnu banku prodali. Razumeš? Najbitnije. Pa oni prodaju ono sve što je nije njihovo. A dok mogu, razumeš, dok su na poziciji, što da ne prodaju, šta? A što ne prodaju svoje kuće i svoje vile i svoje, ono, nego, šta? Prodaju komercijalnu banku, mislim. Šta im krivo? Šta? Pa neke u gubicima. Što mora američka neka banka da uzme našu komercijalnu banku? Još je ostala samo štedionica poštanska i to je to. A ovo sve prodaju, šta? A Dinkić, on je prodao 4 banke. Beobanka, Jubanka, još i 2 banke. Kažu, bit će bolje ovo ono, 400 evra plata, 400 evra penzija. Kaže, švajcarska formula, a će da dodaju, kaže, modifikovano. A pita voditeljka, šta je to? Oni kažu, pa to je kao da se upumpava penzija, da se daje što više penzionerima. A sad dajete penzionerima pred izbore. Pa to je to. Švajcarska formula. A što niste ranije tu švajcarsku formulu dali? A što na godinu dana mora da bude povećanje? Što nije na 3 meseca? Da se gleda kvartalno, na 3 meseca koliko šta bude, pa onda da daješ po 8% da bude kvartalno. A ne da bude 5% za godinu dana. Koliko je to mesečno? Koliko to? To nije ni 1%. Pa nisam ja lud. Ja kad bi bio guverner Narodne banke Srbije, ja bi, čoveče, drugačije. Ja bi sebi smanjio prvo platu. Sa 500.000 dinara na 30.000 dinara. A što bi ja kao guverner Narodne banke Srbije imao 500.000 dinara na platu, a narod grca u bedi i ide u narodnu kuhinju? Ja ne razumem. Zašto smo mi takvi prokleti ljudi, hoćemo sve da nam bude, a da drugi, ono, stalno govorimo, mi ćemo ovo, mi ćemo ono, i stalno idemo kod tih stranaca da se klanjamo njima, oni koji su nas bombardovali. Onda neće ti Amerikanac, bre, doći ovde, kao ulažu. Jeste da ulažu, ali to je, brate, ono, tuđa ruka svrab nečeša. Jebi ga, prvo te ono, bombarduju. A što nije ruski kapital kupio komercijalnu banku? Što? Ne znam, mi kao volimo Ruse, a ovamo kao s Amerikancima, ono, deal imamo, prodali smo komercijalnu banku i kažu to je pravi trenutak. Pa da, ovaj ministar financija, on priča kako je on pravi ministar financija, a bio gradonačelnik Beograda i sad on hoće da, kao kaže, kad se hvali, kako je on na vreme to uradio, kako je on na komercijalnu banku na vreme prodao. Kako na vreme? Pa nije to tvoja prčija. Jesi ti pitao ove radnike u komercijalnoj banci da li će oni ostati bez posla? Nisi pitao. Šta? Gledaš samo svoju prčiju. Koliko ćeš ti od tih para, 387 miliona evra, koliko ćeš ti da dobiješ? Sigurno nećeš meni da daš. Imaš platu, čoveče, tamo ministar financija, još hoćeš i od komercijalne banke da uzmeš ono. Znači, ne mogu da verujem. Šta kaže, puteve će da grade i to. Kaki putevi? Oni će sebi da naprave, da bude, kao kaže ono,
A ti, Kale, gospodaru vremena, idi ti u narodnu kuhinju, razumeš? I nek ti daju splačine. Užas! Evo, jedi buraniju, ali da jedem buraniju, ali treba da jedem i mesa malo. Razumeš? Tako da ovi koji su sad na vlasti, oni imaju ovo sad za Savski trg, a šta ako krene te izbori, a krenuće 26. aprila, a oni ne urade ovaj Savski trg, ono, i promeni se vlast i ostane Savski trg neurađen, šta onda? I Beograd na vodi, šta, ostaće onako, to razumeš, nedovršeno. Šta ti znaš šta može da se desi? A sad je procenat smanjen sa 5% na 3%, tako da, kao kaže, kao daju šansu, kao ovima malim strankama, da kao dišu. A oni imaju 100.000 glasova, a to ti je 2-3 poslanika, ne može ništa da promeni. Treba ti 130 poslanika da bi promenio neki amandman, neki zakon u Skupštini Srbije. Tako da sa 3 poslanika ništa ne možeš da uradiš. A ovaj Udovičić, ovaj, ili onaj, ne Udovičić, ovaj drugi, onaj, što je predsjednik opštine Novi Beograd. Pa šta on? On je bio vaterpolista i ušao u politiku, a ovi iz opštine Novi Beograd, gradske što žive, oni samo glasaju za njega. A on meni nešto nije simpatičan. Uopšte. I samo glasaju za njega. A on je kao neki van ono nešto kao. Jao, svi se oni bave politikom. Pa ovi kažu, hoćemo na izbore, pa nećemo na izbore. Prvo kaže, neću na izbore, a poslije kaže, idem na izbore. Ma ajde bre čoveče, zajebancija, a imaju platu, znaš koju. Ja, i oni se ne voze autobusom ko ja, nego se voze, imaju svoje kola, stvari mi plaćamo. Biće bolje, ali sutra, a ti puši vutra. Vutra genja, nekome otišao levi zub. Pozdrav od mene, Kaleta, gospodara vremena. Srećno vam bili izbori 26. aprila, pa neka pobedi opet isti, jer su je ljudi ovaj, u glavi nisu čisti. A jebi ga, to ti je to. Biće gore. Poslije 26. aprila. Tako je.